Nastavljamo sa jutarnjim programom. Tema: predsednik odlučan da stane na put organizovanom kriminalu. Milica Đurđević, Stamenkovski, stranka Zavetnici. Dobro jutro, Milice. Dobro jutro. Lepo izgledaš u ovim ranim jutarnjim časovima. To je teško uvek kad je jutro. Da. Ja se uvek divim svim voditeljima jutarnjeg programa kako uspevaju da deluju sveže. Verovatno legnete mnogo ranije. I mi im se divimo. Znači niste gledali Novaka, Sjevec, sigurno. Pa gledali smo, ali da ti kažem, da vam kažem, nije nam to smetalo da kao i obično ustanemo. Posao je posao. A vi to sigurno znate jer ste vrlo posvećeni vašem poslu. Milice, sve novine pišu o tome, prljavi inspektor radio za Zvicera, uskoro pada još petorica policajaca, država je odlučna da stane na put organizovanom kriminalu i vidimo da nema zaštićenih. Šta ti misliš o tome? Pa dobro, činjenica je da se nešto pokrenulo sa mrtve tačke i to je nešto što ja kao predstavnik opozicione stranke moram da podržim. To je, mislim, potpuno u redu, bez obzira da li ste deo vlasti ili opozicije, da imate jedan korektan stav i da stvari koje su dobre podržite. Naravno, ja ovde moram da izrazim jednu vrstu svoje skepse. Ne bih želela da sve ostane na naslovnicama i ne bih želela da se negde ta borba protiv organizovanog kriminala svede na borbu protiv, hajde da kažem, nekih pešaka na toj tabli, nego da jednostavno se obračunamo sa tom hobotnicom tako što ćemo je pogoditi u glavu, odnosno tako što će oni koji su apsolutno pozadina, organizatori, inspiratori takvih subverzivnih aktivnosti odgovarati pred zakonom. Mi smo imali jednu čitavu kampanju u medijima protiv određenih pojedinaca, još uvek čekamo odgovor na pitanje da li će oni biti procesuirani. Evo, reč je recimo konkretno o nekome koji je vodio fudbalski savez, o Kokezi, o kome se pisalo, ne mogu da kažem gospodin, iako ja se uvek trudim, budem korektna, ali ako uz nečije ime se vodi cifra proneverena od 600 miliona, onda zaista, izvinite, ali o kakvim onda kvalifikacijama nekim možemo govoriti u pogledu, ajde da kažem, politički korektnog govora. Postavlja se pitanje šta će biti s tim novcem. Postavlja se pitanje da li će odgovarati oni koji su privatizovali Carinu. Ako vi privatizujete Carinu, vi ste udarili u temelje ove države i to se graniči zaista sa krivičnim delom veleizdaje. Naročito uzevši u obzir činjenicu da je Srbija zemlja koja ima brojne izazove i nama je neophodna politička stabilnost, nama je neophodno da se mi surovo obračunamo sa kriminalom i korupcijom s obzirom na to u kakvom stanju živimo, s obzirom na to da nam sela izumiru, da ljudi odlaze iz Srbije, da je veliki broj onih koji tragaju za poslom. Znači, u takvim uslovima, kada je i domaća privreda posrnula, i to je nešto što traje već decenijima, dakle nije ništa novo, nedopustivo je da neko sebi dozvoljava da bude mali šerif. Bratislav Jugović je sa nama isto član glavnog odbora SNS-a i narodni poslanik. Verujem da ima odgovor na... Domaća privreda je u dobroj meri vaskrsla. Moramo to, izvinjavam se. A sve ovo drugo što Milica govori da je neophodan obračun sa kriminalom, naravno da jeste, ali domaća privreda nije posrnula, ona je vaskrsla, to vidite po ciframa, to vidite po tome što ne možete lako da nađete radnika. U mom Čačku jako teško možete da nađete radnika, a i više nisu plate tako male kao što su bile. Ne kažem da su dobre, još uvek nisu dovoljno dobre, ali su daleko bolje. To vidite, samo odete u turističku agenciju i pitate kakva je, i ja uprko svemu u ovome, PCR, testovi, COVID, tako da... Koliko je zatvoreno turističkih agencija, recimo, u posljednjih 5 godina? Ne, samo, molim vas, samo da završimo. Znači, samo odete u turističku agenciju i vidite kakva je potražnja. Po tome vidite kakav je standard. Pa vidite koliko se stanova izgradilo. Tako? Pa te stanove neko mora da izgradi. Šta je potrebno da bi se izgradili zgrade i stanovi? Potrebno je gvožđe, proizvodi se u Srbiji. Potreban je cement, proizvodi se u Srbiji. Potrebna je cigla, proizvodi se u Srbiji. Potreban je cep, proizvodi se u Srbiji. Potreban je radnik iz Srbije. Radnik iz Srbije. Zar to ne govori dosta o našoj privredi? Da ne pričamo o infrastrukturnim objektima, o autoputevima, prugama, obnovi infrastrukturnih projekata i tako dalje. Da ne pričamo o vojsci. Gospodine Jugoviću, vratit ćemo se na to. Ne, samo hoću da kažem da privreda nije posrnula. Dobro, vratit ćemo se na privredu. Da je posrnuo moral, ali da je posrnuo moral u politici i u državi i u državnim strukturama. Vratit ćemo se na privredni rast i sve to, nego da završimo mi ovo što je vezano za borbu protiv kriminala u Srbiji.
koja postaje praktično... A kriminal samo, ne bi... Samo da ovaj, malo strpljenja, gospodine Jugoviću. Druže Jugoviću. Druže Jugoviću. Ova naša borba protiv kriminala praktično postaje deo šire akcije međunarodne operacije pod nazivom Trojanski štit, gde su uključene i druge organizacije, bezbednosti organizacije iz Amerike, iz Nemačke, iz Austrije. Tako da je u posljednje vreme preko 800 kriminalaca zatvoreno, palo među njima nekih 20-ak i iz Srbije. Šta sad ja treba da kažem? Pa pitam vas kako na to gledate da smo postali praktično mi inicijatori te borbe, pa se u to uključila i međunarodna zajednica. Pa pitanje da smo inicijatori? Pa ne, ja sad to ne znam, zaista ne znam, ne bih mogao da govorim nešto što ne znam, ali ono što znam da obračun sa kriminalom u nekom ranijem periodu je bio obračun sa kriminalcima koji su bili u Zemunu ili u Surčinu, a sada se obračunavamo sa kriminalcima, mislim, na glavešine tog kriminala, koji nisu u našoj zemlji. I to je daleko opasnije i teža je ta borba nego ona borba iz vremena kada je Đinđić ubijen. I iz vremena 90-ih, kada su kriminalci bili u Beogradu. Ovi kriminalci o kojima mi često govorimo, Belivuk i njegova grupa, oni su samo jedan pipak, jedan krak hobotnice organizovanog kriminala na Balkanu, čiji je centar nije u našoj zemlji. Dakle, ne samo na Balkanu, nego i pa, dobro, možemo i da kažemo, i na nekom većem nivou. Ajde, sad to nije toliko važno. Bitno je centar te moći nije uopšte u Srbiji. I mi ne možemo tako lako da se obračunamo sa nekim centrima kriminogene moći koji se nalazi izvan naše zemlje. Mi nemamo sudove, službe i policiju u drugim zemljama. Tako. Ali ono što je evidentno... Ali ono što treba da nas zabrine, moj dragi Gutiću, je što te službe iz tih drugih zemalja okolnih pomažu kriminalce u toj borbi destabilizacije Beograda, ali, evo, nažalost, pred beogradske izbore. Ali, nažalost, imali smo primjer i da policajci iz naše zemlje su učestvovali u svemu tome. Božidar Stolić je uhapšen. Pa ja sam malo preko ovog govorio da je posrnuo moral. Nije privreda, ali moral jeste posrnuo. Evo, pišu novine, kažu... I u službama sam... Bio je krtica Belivokove ekipe u SBPOK-u, bio u grupi inspektora koja je uhapsila Marka Miljkovića. Ja bih nešto samo eto da se nadovežem na ovo što ste pomenuli. Dakle, mi sada govorimo o kriminalnoj sprezi koja je i regionalnog pa i šireg karaktera i naravno da je za to neophodno jedna ozbiljna sistematska borba koja ne može počivati samo na jednom čoveku, makar on bio predsjednik države. Dakle, tako nešto je apsolutno neizvodljivo. Naravno da je neophodno da tu sarađuju i pravosuđe i policija, što vidimo da se dešava, i političke i društvene i javne strukture, naravno. Vidjet ćemo kakav će epilog sve ovo dobiti. Ja zaista ne bih željela da se sve svede na medijsku hajku protiv bilo koga, jer evo recimo imamo situaciju predsjednika opštine Palilula. Taj čovjek je reizabran na funkciju predsjednika opštine, iako se znalo sve ono što je on radio prethodnih godina. Govori se pa sada nije se baš znalo, da se znalo pa, bio bi se pritvoren. Znalo, ali nije se ništa preduzelo. Dakle, svi građani opštine Palilula su znali da recimo on ima privatni avion. Ja sam imala tu informaciju još pre 3 godine. To je jedan od razloga zašto mi nismo želeli da uopšte razgovaramo o učešću u vlasti u opštini Palilula, jer nismo želeli da sa takvim ljudima uopšte o bilo čemu diskutujemo, a kamoli u sudbini građana opštine Palilula. Ali ne možete uhapsiti nekog na osnovu toga rekla kazala. To mora su neke stvari da se dokažu. Slažem se, ja nisam želela, s obzirom na to da nisam imala mogućnosti. Dobro, da to dokažem. Dobro, ali Miliće, da budemo pošteni, nisi ga ni kritikovala sve ove godine. Ovako, ja nisam uopšte neko ko se bavi lokalno... Ja... Molim te, sačekaj. Ja nisam lokalni političar. Ja nisam neko ko se bavi... Ja nisam neko ko se bavi pitanjima lokalne samouprave bilo koje u tom smislu detaljnijem. Ali su predstavnici opštinskog odbora naše stranke i itekako kritikovali, upozoravali, obraćali se na sednicama kao odbornici, pisali stotine saopštenja i upozoravali da nešto nije u redu. Ja pozdravljam... Da je urodilo plodom. Tako je. Ja pozdravljam
njegovo procesuiranje, ali kažem da ne smemo ovde da stanemo. Mi kao opoziciona stranka smo spremni apsolutno da stanemo na branik linije države, privrede, svakog građanina i bezbednosti našeg društva. Ne kažem da je privreda posrnula juče, niti pre 3, niti pre 5 godina. To je proces koji traje naročito od pljačkaških privatizacija, kada je sve rasprodato u bescenje i kada je stotine hiljada ljudi ostalo bez posla. Da bismo mi danas vaskrsli kao privreda, mi pre svega moramo da ulažemo u domaću proizvodnju. A to se i dešava. Naravno. E sad ovako, mi imamo jedan priliv stranih investicija koji je zapažen i koji je veći u odnosu na državu u regionu, tako? I to je u redu. Ali mi moramo ipak da podstaknemo i da napravimo jedan balans i manja i srednja preduzeća koja su u domaćem vlasništvu i da njih učinimo konkurentnijim kako se ne bi desilo da mi više nemamo male prodavnice, da mi više nemamo te, da kažem, uslovno male igrače, male proizvođače. Mislim da je pravi potez da se konačno ide u smeru uspostavljanja jednih modernih zadruga kako bi se naši poljoprivredni proizvođači udruživali i kako ne bi više bili žrtve nakupaca. I to ja kada kažem, uopšte nemam nameru da neko sad nešto kritikujem, blatim, pljujem i eto da mislim da sam najpametnija, već jednostavno imam zaista dobru nameru da dam ideju. Mnoge naše ideje su uvažene od strane državnog rukovodstva jer se prepoznate su kao prave i kao hitne. Mnoge još uvijek nisu, ali ja ću nastaviti da se borim, jer to je ono što ja mislim da je uloga opozicije, tako? Da ono što je loše prosto uočim, iskritikujem, ali da dam i neku vrstu rješenja. Što se tiče, evo ja opet se samo na to se vraćam, ali evo i da prokomentarišemo što je Guta pomenuo, međunarodna borba. Videli ste možda ovo Bajdenovo, gde kaže uredbe njegove... Mogu ja nešto da će, to da će, samo bukvalno pola rečenice. Da će oni da uvode sankcije pojedincima koji čak su odgovorni za korupciju sa Balkana. Tu će biti zaista veliki broj zloupotreba od strane političkog rukovodstva Sjedinjenih Američkih Država da se obračunaju sa našim političkim strukturama i da pošalju poruku da mi više ne smemo da kažemo ništa ni oko Kosova i Metohije, ništa oko naših vitalnih interesa, da ne bi nam Amerika, to bože, to je s njima pojedinačno uvela sankcije. Mislim da upravo zbog toga, ali ne samo zbog Amerike, ne treba mi se borimo protiv korupcije ni zbog Brisela, ni zbog Vašingtona, nego zbog Beograda, Niša, Kragujevca, Vranja, Leskovca, ali tako, zbog svih nas. Mislim da moramo da zaista svedemo korupciju na jedan maltene nulti nivo, koliko god to bilo teško, sve zemlje imaju korupciju, nikada ona ne može do kraja da bude iskorenjena, ali barem ono što je organizovani kriminal i što je sistemski umreženo, mora jednostavno sada da se iskoristi prilika. I evo, Bata, ako mi dozvoli, ja iniciram još jedan moment. Vi znate, evo recimo, koliko ima lokalnih šerifa po Srbiji. I vi znate da ti ljudi, kada bi bili nosioci liste u svojoj opštini, evo konkretno taj Jovičić, pa ne bi osvojili 2% glasova. Kada Srpska napredna stranka, čast pojedincima, poput gospodina Jugovića, koja stvarno poštojem i koji je umeo da iznese mišljenje drugačije od većine u svojoj stranci, zato što ima stav, ali kada bi Srpska napredna stranka ostala bez Aleksandra Vučića, ali nema veze, narod će to zapamtiti. Nema veze. Ostala bez Aleksandra Vučića, oni ne bi prešli cenzus. Zašto? Znači, ja predlažem sledeću stvar. Neka nosilac liste na izborima za lokalnu samoupravu ne bude lider stranke, ne bude Milica, ne bude Šešelj, ne bude Dačić, ne bude Vučić, neka budu ti ljudi iz te sredine. Pa se neće desiti da neki Jovičići se sakriju iza Vučića ili neko iza Dačića ili iz Janka i Marka, nije važno, da osvoje glasove na njihovo ime, a da onda vrše malverzacije, kradu, pljačkaju i rukovode tom opštinom samo na osnovu toga što su dobro. Evo, država će tome stati na put i evo staje. Da čujemo i druga, Bato Jugović. Da podržim ovaj predlog menice za koji se ja već godinama zalažem. Da na nivou lokalnih samouprava treba da se biraju ljudi, da budu nosioci liste ljudi koji su sa lokala, nego da se gradonačelnici i predsjednici opština biraju neposredno. Ja bih njima dao i veću moć. Tako. Ali ono što ja hoću sada da kažem, da se nadovežem na Medicu, tačno je ovo za Jovičića kada bi on bio nosilac liste, napadili mi i teško da bismo dobili te izbore. I pre nego što se sve ovo desilo. Ali, ako Aleksandar Šapić bude nosilac liste u Beogradu i on bude broj jedan, tako da kažem, te kampanje u Beogradu, ako lista bude nosila njegovo ime, ja odgovorno tvrdim da ćemo da pobedimo u Beogradu sve Đilasa i sve ove njegove
Pipke i ove njegove partije i partijice koje on priprema. Gospodin Jovičić, sačekajte da pričate o Jovičić. Ja neću da pobegnem od Jovičića, budite sigurni. Zato što Jovičić ne da mi je antipatičan, od uvek sam mi je bio antipatičan. Još od 2013. godine. Zbog Dijane ili ovako? Ne razumem s pitanjem. Pa kako ne razumem? Ja sam... Ozbiljan političar. Ja sam ozbiljan političar, samo ovako. Zašto ga... Zbog neslaganja. Zbog dece mi, zbog zloupotrebe dece mi je, zbog zloupotrebe ideje o dece mi je antipatičan. 2013. godine, opozicioni odbornik pokreta socijalista Mirjana Milutinović, na moju inicijativu, koji sam iz Čačka, je pokrenula da grad Beograd, a tada je Đilas bio gradonačelnik, da grad Beograd uvede da svako treće dete ima besplatan vrtić. To je imao Čačak, gde sam ja bio član veća, i rekao kao levičar, tada predstavnik pokreta socijalista, borili smo se za našu politiku, a naša politika je da svako treće dete ima besplatan vrtić. I Jovičić je kao šef odborničke grupe prigrabio tu ideju, sve naslovnice su bile njegove, on je sebe predstavljao kao nekog borca za porodicu, za decu i tako dalje. I tako je, kasnije sam čuo, uzimao i od stranačkih kolega u SNS-u i sebi gradio pozicije koje su mu omogućile da bude član predsjedništva i da bude u jednoj velikoj opštini koja ima u svom sastavu i selo i grad, što bi se reklo narodski, da bude na čelu te opštine i da ima mogućnost da uzima ogromnu... preko korupcije, stiče ogromno bogatstvo. To naravno mora da se dokaže na sudu. E sada, šta me još nerviralo kod Jovičića? Mi pričamo o domaćoj privredi. Ja nosim sako domaćeg proizvođača. Košulju iz Zarilja. Ove, kako se zove, pantalone i također domaćeg proizvođača. Tako se voli Srbija. Tako se voli Srbija. Pa ne možete na žene gledati. Samo da se razumemo. Ja sam razmišljam i shvatam da ja imam sve što domaće proizvođače. Jovičiću je kravata skuplja nego sve ovo što ja nosim na sebi. Njegova kravata je skupio sve ovo. Evo vidite ovako. Ja sam dete profesora univerziteta. Moj otac bio prorektor univerziteta. Majka je bila dugi niz godina finansijski direktor u zdravstvenom centru. Odrastao sam u jednoj porodici u kojoj se imalo. Kojoj se više imalo nego što se nije imalo. I mogao sam da priuštim sebi, odnosno moji su mogli da mi omoguće kroz odrastanje sve što jednom mladom čoveku je potrebno. Jovičić to nije imao. On je došao iz Srebrenice... I sam je rekao u jednom intervju da ga je majka ostavila, došao iz izbegličke kolone i tako dalje. On nije imao to što sam ja imao. I njemu je plata od 120.000 dinara malo, treba mu avion, a meni je sasvim okej da imam platu od 120.000 dinara kao narodni poslanik, da nosim domaće proizvođača, da se normalno, normalna kola vozim, normalno da se ponašam, da normalne troškove života. Ne možemo osuditi ljude sad koji žele nešto drugačije. Ne. Želiš nešto drugačije. Otvori privatnu firmu, frajeru, zaposli 300 ljudi, zaradi i helikoptere i avione i kamione i vidi da to ne bude poslovanje sa budžetom, nego uzmi lepo pa proizvodnja neka bude takva da sve izvoziš na strana tržišta i kapa dole. Ima jedan Čačan firma Stax koji je malo stariji od mene, on je napravio firmu sa 20 nešto godina, proizvodi mašine koje pakuju toalet papir i on izvozi na sve kontinente. Dobro, on je bogat, on ima pravo da ima jahtu. Pomislio da je možda lakše da kroz politiku zaradi neki veći novac. Ko misli da u politici treba da ima jahtu, neka bude kao taj moj prijatelj koji drži firmu Stax, nek napravi. Dobro, ali... Ne bude pametan, inteligentan. I Jovičić je bio vrlo štedljiv. On je uštedeo od svadbe 350.000 evra. Dobro, ja to neću da komentarišem, jer to je u suštini jedan udarac na stranku i na ljude koji su ti omogućili da budeš tu gde jesi. Jedino ako je Bill Gates bio u svatovima, ja ne znam. Ali šta ja hoću da kažem? To je bakšiš od kićenja. Istina je da imamo mnogo Jovičića i da ne sme da se završi sve na jednom Jovičiću. Istina je da se to i vidjelo i znalo. Evo, po stilu života se vidi to. Ko se politikom bavi radi Srbije, a ko samo radi sebe. I ono što je uvek najvažnije, bilo čime god da se bavi, da li ste novinar, da li ste političar, da li ste privrednik, da li ste advokat, motiv postignuća. Šta je to što vas pokreće? Mene pokreće motiv postignuća. Hoću da svako treće dete ima besplatan vrtić.
hoću da u mom Čačku postoje povoljni uslovi za dovođenje investitora koji će podići cenu rada. Hoću da Srbija ima odlične turističke potencijale. Kako ću to da uradim u kraju gde ja živim i tako dalje. Tako što ćemo da izmuljamo jezero Međuvršje na teritoriji grada Čačka i da Ovčar Banja postane odlična turistička destinacija. I Ovčar Banja ima svašta da se vidi. Za kongresni turizam, za verski turizam i tako dalje. I zašto je to dobro? Zato što tamo imamo aerodrom Morava koji nam je predsjednik Vučić konačno otvorio, jer sve prethodne vlasti su samo napravile pistu i ništa drugo. Zato građanin iz Austrije može da dođe po ceni od 50 evra tamo i nazad u Ovčar Banju i da ga to košta manje nego što bi ga koštao njegov život u Beču ili tamo u nekom austrijskom gradu. Dakle, to je ono da Srbija ima aerodrom, da Srbija ima avione, da Čačak ima mogućnost da avionu neko dođe u Čačak, a ne da Jovičić ima avion. Razumete? To je motiv postignuća. I sad moje pitanje je za stranačke organe. Zašto se do sada nisu forcirali ljudi koji u politici imaju taj motiv postignuća? I zašto su sada ovi mladi koje Đilasovi mediji smevaju u parlamentu? Pa zato što njih, oni su u politiku ušli zato što nešto žele da urade za Srbiju. Ja ne kažem da su oni još uvek dovoljno spretni da u politici postižu rezultate, ali imaju taj motiv postignuća. A mi ćemo stariji da ih pomognemo da postanu spretniji i bolji, pa imamo jednog Srbljanovića iz Priboja, pa imamo jednog Dabića iz Čajetine, pa imamo jednog kapelana, Rajka kapelana iz Kleka, to je kod mesto gde je rođen i Bodiroga i odbojkaš Grbić i tako dalje. Dakle, mi ćemo da napravimo ekipu koja će da nosi partiju i kada ona ode u opoziciju. A zašto nije reagovalo do sad na stranačkim organima kad je... Pa ćemo odgovoriti. Najvažnije je da Srpska napredna stranka i kada ode u opoziciju ostane najjača stranka na političkoj sceni. Ona ne može ostati najjača politička stranka na sceni kada ode u opoziciju ako je jedan Jovičić i njemu slični u predsjedništvu, u glavnom odboru i u organizaciji. A ako se sve to znalo vezano za Jovičića, zašto se čekalo do sada? Pa kako se nije znalo, mislim, jel gospodin, odnosno drug Jugović, što kaže po načinu života njegova. Odlično pitanje postoji Guta. Jedno je ono, znamo i ćoškaremo po kafićima i pričamo po ćoškovima, a drugo je kada organi državni to sve treba da spakuju i da predaju tužiocu. I koliko vidim, preko dve godine je policija njega observirao, odnosno bio je predmet istrage. Bio je predmet istrage. I vrlo je važno da tužilac kad dobije dokaze da podigne optužnicu koja ne može da padne na sudu. I na kraju, da bi prepustio i Milici vreme, kad dođemo do suda, to je najteži deo puta. Zato što sudstvo, koliko ja vidim, ne donosi presude u ime naroda, kao što to piše na svakoj presudi, već donosi presude u ime tajkuna i u ime pojedinih ambasada. I to je ono što mene jako boli, jer je sudska vlast najjača vlast u ovoj zemlji. Dakle, nije najjača vlast premijer i vlada, nije najjača vlast Skupštine Republike Srbije, najjača vlast su sudije. Zašto? Zato što su nesmeljivi. Pa dobro, ali ova promjena ustava koja se nagoveštava u okviru koje će biti... Tako je. Reform, doći do reforme sudstva, da li to obećava da će se to nešto promeniti? To obećava da ćemo pravosuđe staviti pod totalnu kontrolu stranaca. Drugi Jugović politik. Ali to je istina. Neću još ništa da kažem, radim na toj temi kad budem spreman da je totalno iznesem u javnost. Postoje i ovi zaključci o kojima je Milica rekla, ali postoje. Od čega zavisi? Zavisi da li je zaista sudija moralan. Pa to zavisi od političara, to zavisi od svakog čoveka. Ne, pazite ovako. Pa vi imate priliku sad da vidite baš u vašim redovima. Čekajte, sa gospodinom Jovičićem. Morate da razdvojite političara i sudije. Molim vas, znači to su... Ali sve ima veze sa moralom, zar ne? Ne možete... Pitanje morala je sljedeće. Pitanje morala je sljedeće. Ako ste vrstan pravnik, zašto pristajete da budete sudija osnovnog suda za 120.000 dinara, 130,
kad već kao vrstan pravnik možete u svojstvu advokata da zaradite 5000 evra. Pa, svaki advokat je u stanju to za... Vrstan. Vrstan pravnik. Prvo, sudije moraju biti najbolji pravnici. Tako. Sudije ne mogu biti pokupljeni pravnici sa ulice i sa kodnika pravnog fakulteta. Ali isto bi tako trebalo da bude i sa predsjednicima opštine. Sudija u Ravaju, mi kad govorimo o razvijenim zemljama, samo vidi da li sudija ima veću platu od... i od ministra, i od predsjednika države i tako dalje, i od direktora Srbijagasa. A za ne bi mogo da bude isti motiv kao i vama, što je bavljenje politikom? Pa pazite, to je odlično. Vidite, ja da mogu da zaradim negde 5000 evra, ne bi se bavio politikom. Mogu da budem pošten potpuno. Da ja mogu sad da budem advokat koji će se zarađuje 5000 evra, ja bih se bavio advokaturom, pa bih od tih 5000 evra dao u društveno korisne svrhe. U politici isto nisu najbolji. To vas lažu kad vam kažu da su najbolji. To što imamo... To mi znamo, nema što da nas lažu. To što na čelu Srbije imamo najboljeg, to je izuzetak. A odmah vam bude jasno, u politici nisu najbolji. Ja uvek smatram da pravi lider treba da se okruži boljima od sebe. Iz prostog razloga što ukoliko se okružite onima koji manje mnogo znaju od vas, koji manje vrede, koji imaju... snižena moralna načela, koji su skloni trulim kompromisima, različitim malverzacijama, vi sa takvim ljudima jednostavno možete samo da nazadujete. Iz prostog razloga što često se dešava da idete i krpite njihove rupe i da stradate zbog njihovih nedela i nepočinstava. I zato sam i opet i predložila ono, i mislim da je to ključ oporavka Srbije. Znači, nosila s liste lokalne samouprave čovjek iz tog kraja. Da vidite kako će stranke da se bore, da nađu što bolje. A još bolje da se bira na ime. Ili na ime i prezime. Da direktno se bira. Ali opet naći model da to ne bude nešto što će afirmisati opet samo velike stranke, odnosno stvoriti jednopartijski sistem, nego da bude jedna zdrava konkurencija između ljudi koji su poštovani i ugledni u svojoj sredini. I onda nema Jovičića. I nema Dragoljuba Simonovića iz Grocke. Znači, onda se javljaju ljudi koji su kredibilni i koji neće da obrukaju ni stranku, ni opštinu i koji neće da, u ostalom, koji to poverenje koje im narod daje, shvataju ozbiljno. Ja sam, recimo, imala baš polemiku ovde kod vas sa gospodinom Zukorlićem koji je rekao, pa znate kako poslanici imaju male plate. Istina. Bata je rekao 120.000. Kada čuju građani Srbije za tu cifru, njima to zaista zvuči sve osim malo. Ali kako ulogu obavljaju? Znate koliko ljudi mašta o toj plati? Ali ajde ovako. Mislim, teško je to porediti, imajući u vidu odgovornost. To je 250 ljudi na nivou cijele države. Poslanički mandat. Na kojima predstavljaju narod. Oni su narod, 250 koji su cijel narod. Ajde da pođemo od toga. Da imamo zaista poslanike u Narodnoj skupštini, kojima ja ne bi dala novac da on plate onu kafu od 15 dinara u skupštini. Evo, tu platu im ne bi dala. Oni nisu dostojni. Znači, nije stvar u plati. Država može da odredi i veća primanja, ali pod uslovom da oni savjesno obavljaju svoj posao. Smatram da je uloga narodnog poslanika... Ali ne možete stavljati baš sve u isti koš. Ne, ja kažem da postoje neki koji ne zaslužuju ni to. A kamo li da mi kažu, mala mi je plata, pa zato moram da nameštam tendere, da kradem preko javnih nabavki, da pravim kombinacije privatne i tako dalje na račun građana. Dakle, ako je neko poslanik, ta reč kaže tebe je narod poslao da ti tamo nešto kažeš, a ne samo da klimaš glavom i da se saglasiš po partijskoj direktivi, iako nisi pročitao ni pripremio se. Zato sam joj malo primala opasku da kod njega cenim to što on neće svaki put da glasa za nešto samo zato što je njegova stranka to predložila. I to tako treba da bude. Jer kako god bilo, ako si ti vlasnik svog mandata... To je istina, to neću biti više poslanik. Ali dolazimo i do jedne druge stvari. Sve ljude u Srpskoj naprednoj stranci, koji su tamo, ajde da kažem, funkcioneri stranke, i koje lično poznajem, a znam da su čestiti, ni jedan nije u izvršnoj vlasti. Nijedan nije, nipti pre... Pa ne može da bude poslanik u izvršnoj vlasti. Ne, poslanik. Ja sam rekla funkcionere Srpske napredne stranke koje poznajem, nijedan nije u izvršnoj vlasti. Dakle, nikome od njih nije data mogućnost. Zašto? Zato što stičem utisak da se stvara negativna selekcija. Nećete li radite kampanju za ove nove mlade u Srpskoj naprednoj stranci? Ne radim ja kampanju. Znate šta? I ti mladi, to što su mladi ne znači da su dobri. Znači, ja sam mlada, pa šta sad to znači? Ja sam mlada i zato valjam. Ne. Ajde da se mi dokažemo svi. Ajde da vidimo da li za to je mladosti postoji neko znanje. Da li postoji neka ideja? Da li postoji neki kredibilitet? Da li postoji neka vizija? Ili samo ću izaći i reći ću ja podržam sve što rekao moj lider i to mi je put ka napretku stranci. Ne. Znači, ti mladi ljudi treba pokažu
energiju, snagu da obilaze Srbiju, da razgovaraju sa građanima, da iznose inicijative, da shvate da im je čast. Zamislite vi, Anđela, da vama neko da tu čast, da ste vi jedan od 250 u ime vašeg naroda. Pa to je, ma ne treba mi plata, ne treba mi ništa, pa to je blagodet jedna. Pa ako si sposoban, ako želiš nešto, pa ti ćeš se snaći, pa ćeš zaraditi. Kao što živi ostatak Srbije, borit ćeš se. Ali tebi je data ta mogućnost, ti tamo nešto kažeš, ti izboriš. Pomozi jednoj porodici, pa to je veliko ko kuća. A nisi ti tamo Bogom dan zato što sediš i ti si završio svoju misiju, jer si suhvati one fotelje i ti si sad narodni poslanik i pričat će sutra tvoja familija da iz njihove kuće bio poslanik. Ne, prijatelju, nek ti zapamti istorija. A kako će te zapamtiti? Tako što ćeš da ostaviš dela iza sebe. I opet, evo, ne bih da dužim, ali zaista smatram da Srbija ima časne, poštene i vredne ljude u mnogim strankama. Ja nisam neko ko će kaže, samo su kod mene u stranci najbolji, najperspektivniji, najpametniji. Mi radimo na tome da naša kadrovska struktura bude što bolja, da ti ljudi budu, da se unapređuju, da rade na sebi, jel tako? Svi mi radimo na sebi svakog dana. A ne, ja sam sad završio svoj posao i ništa više ni ne učim, ni ne čitam, ni ne saznajem. Ali opet kažem, mislim da je praksa da negativnom selekcijom se ti ljudi potiskuju. Ja ću prva da podržim da ljudi poput Bate Jugovića, poput Đukanovića, poput nekih drugih ljudi u Srpskoj naprednoj stranci dobiju priliku da učestvuju u izvršnoj vlasti. A ne, oni se bore za interese svoje stranke, za interese naroda, prvo za interese naroda. I šta se desi? Desi se da kadar iz demokratske stranke, iz bivšeg režima, postane ministar. A ti, Bato, sedi i budi poslanik i bori se za narod. Izvinite, to nije u redu. Pa dobro, ali to je najbolje za narod u tom slučaju. Da vam kažem sva. Narod želi i izvršu vlast. Ako mene pitate šta je veće, poslanik ili ministar, ja mislim da je veće poslanik. Ako bi taj poslanik imao slobodu kakvu ja imam. Realno, ja mislim, ja sam tu slobodu sam sebi dodelio. Da, upravo sam to htio da pitam, ko mi je dodelio tu slobodu. Ali istina je da se ljudi malo plaše, da glasaju po svojoj savjesti i tako dalje. Ja sam glasao protiv ovog zakona o rodnoj ravnopravnosti, glasao bih protiv zakona o istopolnim zajednicama, to sam objašnjavao da više ne pričam o tome. I o rodno senzitivnom jeziku. I od kad krene redovno zasedanje, tražit ću izmenu i dopunu dnevnog reda da se donese rezolucija o srpskom stradanju u Jasenovcu. Jer ne možemo mi da govorimo o žrtvama na Balkanu, a da najpre ne govorimo o srpskom stradanju u Jasenovcu. Za koje su, nažalost, mnogi tek sad čuli. Morate znati jednu stvar. Ima to na naslovnici novosti, ako vam je tu. Profesor Grajf je došao u Beograd. Nemate tu novosti. Dobro. Mi smo gledali. Mislim, ali su to, ne to je alo. Dobro. Da imamo mi tu političare koji se zalažu da se donese rezolucija o Srebrenici, da je tamo bio genocid, a da ćutimo o Jasenovcu. Ja mislim da je bio zločin u Srebrenici. Kao i u Kravici. U Kravici misliš da je bio zločin, jel? Naravno, zločin i to najstrašniji. Hoću da kažem da je profesor Grajf napisao knjigu Jasenovac, Balkanski Auschwitz. Dakle, to je toliko stradanje bilo da je na nivou Auschwitza. Ali brutalnije od Auschwitza. Mi moramo da se suočimo s novim prostorima sa svojom prošlošću. Nezavisno od toga da li su u pitanju Srbi, Hrvati ili Bošnjaci. Jer jedino tako ćemo moći da idemo napred. I ova skupštinska većina, ovakva komotna kakva jeste, ona može da donese tu rezoluciju ili ćemo čekati ko zna koliko decenija pa da ponovo dobijemo priliku da neka skupštinska većina donese rezoluciju o srpskom stradanju u Jasenovcu. Zbog toga ću se, kad krene redovno zasedanje u oktobru, zalagati za to. I žao mi je što ponekad imam utisak da ste usamljeni. Samo moja borba i Đukanovićeva. I borba vlade Đukanovića. To treba bude borba svih nas koji smo u parlamentu. Morat ću da popričam sa ljudima u Skupštini Republike Srbije. Zašto je to tako? Očekujem podršku Karićevih poslanika. Očekujem podršku poslanika Pokreta socijalista.
i očekujem podršku Nenada Popovića poslanika i očekujem podršku poslanika Srpske napredne stranke kao što je Vlado Đukanović koji jeste uticajan i još nekih, ali ne znam da li ću imati podršku na primjer gospodina Orlića koji je potpredsjednik skupštine. Što bi rekao, spala knjiga na tri slova. Ne znam da li ću imati podršku gospodina Orlića koji je potpredsjednik. Morat ću sa njim da porazgovaram o tome, možda ne ponekad i javno. Da otvorim svim tu temu javno. Kad je podnet predlog za rezoluciju u Jasenovcu? 2016. ako se ne vara. Šta se čeka do sad? Da nas sramota da kažemo. Možda smo stradali. Pa evo, bio je film. A znate gdje je problem? Evo, ja mislim da znam gdje je problem. Moramo da pošteni da budemo. U pravu si što nema do sada rezolucije. Ali o srpskom stradanju i integritetu uopšte Srba na ovim prostorima i negovanje kulture sećanja niko nije uradio više od ove vlasti. To moramo da podvučemo i da kažemo, to je zaista istina, niko nije uradio više od ove vlasti. Ozbiljna pa u stvari, ovi prethodni nisu uradili ništa, a mi smo uradili nešto što je značajno, ali ja smatram da nije još uvek dovoljno. Da li se sećaš da su 2010. godine usvojili rezoluciju o Srebrenici u Narodnoj skupštini? A nisu usvojili rezoluciju o Jasenovcu. Ne, to je bila deklaracija. Ali nema veze, usvojena deklaracija. Ali evo gdje je poenta. Zašto ja mislim da se odugovlači sa usvajanjem rezolucije o Jasenovcu? Možda ja grešim, ali to je moje mišljenje. Odugovlači se iz prostog razloga što ne želimo da se zamerimo Hrvatskoj kako nas Hrvatska ne bi blokirala pri otvaranju nekakvog novog poglavlja. Inače nas neće blokirati. E, upravo to. Ajde da jednu stvar konstatujemo. Samo kao ilustraciju. Da li se sjećate da je Srbija izdejstvovala 18 povlačenja priznanja u proteklih nekoliko godina? Je li bilo tako? Ja prva pozdravila i reka nema veze. Čak smo mi kao stranka dali doprinos, bivši ministar spoljnih poslova Ivica Dačić je javno o tome govorio. I Dačić i Vučić zajedno i to je zaista za udžbenike u istoriji. Jeste. I mi smo dali doprinos kao stranka da određene zemlje povuku priznanje takozvanog Kosova. I šta se desilo? Videli ste u kojoj su defanzivi tada bili separatisti u Prištini, dok je Srbija to radila. Oni nisu mogli nos da promole. Kako je potpisan Vašingtonski sporazum, kako su nas navukli na tanak led i kako smo se obavezali da godinu dana ne radimo ništa po tom pitanju, barem ne javno, pogledajte koliko su agresivni, koliko su radikalni, koliko su oni postali ofanzivni. Znači, mi smo na neki način prepustili njima inicijativu umjesto da smo istrajali na tom putu, jer Vašingtonskim sporazumom mi nismo dobili ništa. I pogledajte sada koliko nas je koštalo izraelsko priznanje takozvano Kosova, jer su oni na njega Trump vašingtonski sporazum bi imao jako veliku vrednost za nas. Onda to znači da je neko imao lošu procenu. Mišljenja sam da je mnogo ozbiljniji tim morao da pođe sa predsjednikom u Vašington od onog tima koji je s njim pošao. S njim je pošao između ostalog Marko Čadeš, čovjek koji se zalaže za nezavisno Kosovo i koji je rekao da ćemo mi da izgubimo milijarde ako ne predamo Kosovo. Njegov tim, Futuristički institut, je napravio čak i analizu oko toga. Dakle, takav čovjek ne ide u pregovore kada se brani država. On ne treba bude nigde. A kamo li u Vašingtonu kada treba predstavlja Srbiju? Tu idu ljudi koji su vrhunski pravnici, koji poznaju međunarodno pravo, koji znaju začkoljice sve, koji su iskusne diplomate i koji će naći model da kada se predsjedniku Republike servira u sporazumu nešto što nije dobro za Srbiju, koji će naći model da se to ili odgodi, ili promeni, ili ne potpiše u krajnju ruku. Ne možemo mi. Mi moramo shvatiti jednu stvar. Što više se savijemo, to je tako u životu. Što se više savijaš, više će te gaziti. Što više popuštaš, tražit će više. Nemojte ljudi više da popuštamo. Nigde nas nije to dovelo. Koliko smo sporazuma Bato sa Prištinom potpisali? Jednu stavku koja je dobra za Srbiju nisu ispunili. Ništa nisu ispoštovali, pa čak ni tu tričavu zajednicu srpskih opština. Ali Milice, definitivno oni to ne rade, odnosno ne postupaju ni po onome što su potpisali, ali sasvim sigurno bez ikakvih posljedica. S druge strane, ono što smo i više puta konstatovali, odnosno što je javno Haradina izjavio da oni ne vode svoju autonomnu spoljnu politiku samostalno, nego da to radi Amerika umjesto njih. Pa da li mi tu sad pregovaramo sa Amerikom ili sa Prištinom? Sa Amerikom, naravno. Sa Amerikom pregovaramo. Mi sve vreme pregovaramo sa roditeljima takozvanog Kosova. Znači sa onima koji su ih postavili ovde i koji brinu o njima i koji uopšte su jedini zaslužni što to postoji, taj jedan paradržavni protektorat. A ovi im otprilike dođu kao kuriri. Tako je, i sve dok su oni tu prisutni, oni će imati neke obrise
državnosti. Onog trenutka kada oni procene da treba se pozabave nekim drugim geopolitičkim tačkama na svetu, Albanci neće moći da izgovore slovo N, a kamoli nezavisnost takozvanog Kosova. Dakle, mi moramo da budemo strpljivi, da nas ne nasankaju. Vidim šta se sprema. Ljudi idu teška vremena. Mnogo će veliki pritisci biti. Moramo da budemo solidarni, da se držimo zajedno. Kako god to zvučalo, nemoguće. To je, nažalost, tako. Zato ne sme da se desi da mi odocnimo sa rezolucijom o Jasenovcu. Zašto? Jer čim oni vide da se mi ustručavamo da kažemo da smo negde stradali, oni odmah kažu, aha, Srbi genocidni, Srbi zlikovci, Srbi ubice, Srbi ratni zločinci, Srbi izvršili etničko čišćenje. Pa čekajte, neće niko da plače za našim žrtvama ako to mi ne uradimo sami. I niko neće njima odati priznanje ako Srbija to ne učini. Crna Gora, nesrećna, tačnije ovo novo rukovodstvo, sad usvajaju oni rezoluciju o Srbiji. Jevrejni ljudi napisao o srpskom stradanju u Jasenovcu i to promovi, neću da kažem da to treba promovisati, nego prosto to upoznavao svet i svetsku javnost sa istinom, a nismo mi imali svog iz Srpske akademije nauke i umetnosti. Ljudi, ja šta dalje da ja kažem? Ali makar ova vlast tog gospodina Grajfa stavlja na naslovne strane, bori se da on dobije naslovne strane, da dobije prostor u medijima, primaju ga institucije Republike Srbije, ovi prethodni bi ga već na aerodromu vratili nazad. Ne bi mu dozvolili uopšte da učestvuje na tribinama. Pred sam kraj smo neke rečenice zaključka. Evo, prepustit ću Bati pa ću ja. Pa ne bude da... Pa evo, kad je... Voleo bih ja o toj večnoj temi Kosova i Metohije da kažem jednu stvar. Kosovo i Metohija je i naše spasenje i naše stradanje. Odnosno, ja bih rekao i naše stradanje, ali i naše spasenje. Kakvi budemo na toj temi, takva će nam i budućnost biti. I sudbina. Vidite, zamislite da smo mi predali Kosovo. Mi bismo ušli u Evropsku uniju. I šta bi se danas desilo? Da li znate šta bi se desilo? Znam. Imali bi zakon o istopolnim zajednicama. Ne, nego ne bismo se ni borili za ove mlade, ne bi svi otišli da radimo. Ovo sam karikirao. Hvala, moramo da završavamo. Evo, ja iskoristim priliku da pozovem sve meštane naselja Kaluđerica, to je moje inače rodno mesto, ali dugo nisam tamo imala nikakve političke aktivnosti, što se kaže, svoje mesto uvek zaobilazite. Ali naravno nije tako, evo, bukvalno za pola sata bit ću tamo, ispred Maksija, razgovarat ćemo s građanima, imamo veliki štand, prikupljamo potpise. Tako da dobrodošao je svako vama, hvala na prostoru. Nastavljamo da se borimo, mi smo opoziciona stranka, ali u službi svoje države, dakle uvek na liniji otadžbine i to je jednostavno neka naša zavetna vodilja. Da zaključimo sa ovo što ste rekli, borba protiv kriminala i korupcije, bezbednost građana, očuvanje teritorijalnog suvereniteta, integriteta i naravno ono što je obnova ekonomskog patriotizma su za nas prioritet. Hvala. Milica Đurđević, Samenkovski i Bratislav Jugović bili naši gosti.